Dame i gospodo, poštovani gosti, gospodine Rožiću, čast je biti deo jednog ovakvog skupa, bez obzira da li se radi o ljudima s ove strane bine, odnosno govornice, ili s one strane bine. Jer je čast i zadovoljstvo biti u društvu ljudi koji su za mir, stabilnost, normalnost, saradnju, dobrosusedstvo i normalne poglede na svet. Stiglo mi je dosta poruka ovih dana, ne samo iz Srbije, već i iz regiona, gde piše bravo direktore i bravo Bojane. Moram istine radi da kažem da je to netačno. Bravo čitavom timu Kulturnog centra Novog Sada, koji je vršio vanredne napore ovih dana da ova konferencija bude upriličena na ovako visokom nivou uz prisustvo respektabilnih medija, mnogo novinara, jer može nas biti danas ovde 100.000 ukoliko nemamo medijsku podršku, sve je u 21. veku džabe. Prošle godine smo imali izuzetno uspešnu konferenciju regionalne stabilnosti i tada sam rekao da je to reprezentacija intelektualna sa eksiju prostora, tako je i danas. Čućete od koleginice Demirović u vrlo kratke biografije ovih ljudi ovde. Svi ste gledali one filmove kad oni tragači za zlatom nose sito, kroz koje prolazi i pesak i voda, na kraju ostaje zlato. Tako i mi čitavih godinu dana, kao i fudbalski selektori što rade, gledamo, pratimo, neke naravno i znamo, pratimo njihovu formu i najbolje, najkvalitetnije i najumnije u Kulturni centar Novog Sada dovodimo i tako je i danas, tako je i ove godine. Prema tome, očekivanja su visoka. Sve se ovo beleži, snima i pamti, ostaje na YouTube-u i očekujemo da će naši sunarodnici, naši prijatelji i svi koji razumeju naš jezik ceo tok ove konferencije godinama pratiti putem YouTube-a i ostalih savremenih mreža za komunikaciju. Pre neki dan mediji su objavili da je u Novom Sadu u januaru 2018. godine je ostvareno 22% više prenoćišta u odnosu na januar 2017. godine. Površni čitalac vesti, površni posmatrač društvene stvarnosti, mogao bi da pomisli da neko hoće da objavi vest o profitu hotelijera. Ali šta ljudi zaboravljaju? To je 22% profita i za taksistu, i za prodavca suvenira, i za prodavnice, ali ono što je mnogo važnije iznad toga, to je 22% porasta ugleda u svim onim zemljama iz kojih su ti turisti došli. Šta hoću da kažem ovim? Pitanje mira i stabilnosti u regionu nije pitanje kantovskog tipa ili samo kantovskog tipa ili hegelijanskog ili iz ugla Šopenhauera. To je pitanje vrlo konkretne praktične politike i pitanje koje se tiče kvaliteta života ljudi. Zato mi, između ostalog, ovu temu, drugu godinu za redom, postavljamo kao ključnu i vanredno važnu u Kulturnom centru Novog Sada. Desi se eksplozija na periferiji Tunisa, drastično je opao u toj godini pad prodatih aranžmana za letovanje u Tunisu. Da li je za hrvatski turizam, na primer, a on je jako važan za celokupnu hrvatsku privredu, bolje da Hrvatska ima harmonične odnose sa svojim susedima, da susedi i građani tih zemalja osjećaju prijateljstvo, pa da požele da dođu na letovanje, na Pag, Brač, Krk, Opatiju, ili da se neguje gard i neprijateljstvo. Zaključci su vrlo jasni, ako hoćemo da ih čujemo, saslušamo i naučimo. Ratko Bubalo mi je uoči ove konferencije rekao jednu stvar koju neću prepričati, jer bi me se odrekao javno i to će ostati među nama, ali će razumeti koji je borac za ljudska prava istinski, autentični, već 30 godina najmanje, a i mnogo više od toga. Rekao mi je jednu stvar, uskogrudost i političko slepilo ne mogu da vode ka napretku i ka iskoracima, ni na socijalnom, ni na političkom, ni na svakom drugom planu. Mi smo u najavi ove konferencije pozvali sve
bez obzira na versku, nacionalnu, rasnu, političku, kako god hoćete pripadnost, da dođu i da, ne jednostrano, ne iz aspekta jednoumlja, ne staljinistički, nego da ukrstimo argumente, ali da nam kondicio sine qua non bude mir i stabilnost. Velika je čast otvoriti jedan ovakav skup, to će učiniti naravno član gradskog veća zadužen za kulturu. Ovaj skup se održava uz apsolutnu moralnu i svaku drugu podršku gradonačelnika Novog Sada Miloša Vučevića. Velika je čast biti u vašem društvu, u ovoj sali koja je sada već puna. I ja lično, moje očekivanje koleginice Demirović da prisustvujem u platonovskom smislu rečeno jednoj intelektualnoj gozbi gde ću mnogo toga moći da naučim. Hvala vam svima koji ste došli.